Ja ću pokušati veoma kratko, koliko to mogu, da se osvrnem na neistine, odnosno laži, koje je takozvana grupa boraca protiv nasilja i takozvani humanitarci na svojim nalozima na društvenim mrežama iskazuju. Ovo su stvari o kojima nikada ne bih govorio, međutim, u redovnim okolnostima, međutim, smatram da građanima Pirota dugujemo istinu i samo istinu. Prvo navedeno je da toalet u oficirskom domu ima površinu od 10 metara kvadratnih, to je prva laž, nije 10, nego je 30, dakle tri puta su umanjili tu površinu. I naveli su da je cena previsoka i povezali nas kao da mi imamo bilo kakve veze sa tim. Time su ponovo pokazali da ne poznaju principe gradnje objekata javnih namena. Za njihovu informaciju moram da im kažem, kada se donese odluka o izgradnji, angažuje se projektant. Kada projektant ishoduje, kada preko projekta ishodujemo građevinsku dozvolu, dobijemo predmeri predračun radova. Za taj predmeri predračun radova odgovoran je projektant koji njega potpisuje. Kasnije nakon toga sprovodi se javna nabavka. U ovom slučaju, javna nabavka sprovedena je iz dva dela. Prvi put smo 25.10.2022. godine po predračunskoj vrednosti od 3,5 miliona dinara pokušali da sprovedemo javnu nabavku i na toj javnoj nabavci nije se javio niko. Dakle, tržište izvođača vam signalizira da se takav objekat za taj novac ne može izgraditi. Nakon toga, pažljivo smo dodali još 500.000 dinara kako bi pokušali da sprovedemo drugu javnu nabavku uspešno. Po tom javnom pozivu javilo se dva izvođača, što dokazuje da je postupak koji sprovodimo apsolutno transparentan, a da se izvođači, potencijalni izvođači radova, javljaju slobodno. O čemu se zapravo radi ovde? Ovo je nov objekat koji podrazumeva rušenje starog, instalaciju svih infrastrukturalnih potreba, vodovodne mreže, kanalizacione mreže. Imamo uslove po Zavodu za zaštitu spomenika kulture iz Niša, po kojima moramo raditi kako bi se on uklopio u ambijentalnu celinu. Imamo poseban ulaz za žene sa dve kabine i predprostorom, poseban ulaz za muškarce sa predprostorom, kabinom, pisoarom i posebno odeljenje za osobe sa invaliditetom. Kako je to kako oni zapravo zamišljaju ovu proceduru, da su u jednoj kancelariji donosi odluka, da se u jednoj kancelariji projektuje, da ta kancelarija vrši nadzor, da oni izvode radove i da kasnije o tome izveštavaju. Jednostavno, to tako ne ide i ponovo dokazuju da ne znaju procedure. Ono što mene posebno oduševljava, što na društvenim mrežama prikazuju kao crno na belo, kao nekakvo otkriće, javni dokument i ugovor koji smo mi transparentno stavili na sajtu grada Pirota i na portalu javnih nabavki. Dakle, to je dokaz da sve radimo u skladu sa zakonom, da sve radimo u skladu sa procedurom. Ružno je što su toaleti tema izborne kampanje, ali jednostavno ponavljam, mislim da građanima Pirota dugujemo istinu. Kasnije moram da se osvrnem i na ono što se ljudima predstavlja kao predizborno obećanje, da sve bude besplatno. Lako je neodgovornim ljudima da daju neodgovorne izjave. Mi smo odgovorni i sve ono što govorimo u kampanji zapravo i radimo. To je bilo i u prošloj kampanji, to se dešava i u ovoj kampanji. Kada govorimo o besplatnom vrtiću, besplatnim knjigama, besplatnim sportovima, poručujem građanima Pirota, nemojte da verujete onima koji vam obećavaju kule i gradove, jer je to odluka neozbiljnih i pre svega nepoštenih ljudi. Na kraju ove teme želim da kažem i da taj besplatan život i blagodeti predlaže Milan Božić, rođeni brat Darka Božića, koji je bio direktor tehničke škole ispred Srpske napredne stranke. Dakle, bio je u poziciji da tu politiku koju sada predlaže i sprovodi. Ne da je nije sprovodio, nego je nije ni predlagao. Jednostavno, kada je toliko narušio odnos u školi, on je smenjen i odmah pretrčao u stranku Dragana Đilasa kako bi se na direktorsko mesto putem politike opet vratio. Na kraju, koliko ovo prevazilazi meru pristojnosti, ukusa i meru normalnosti, pokazat ću vam zapravo šta takozvani borci protiv nasilja podržavaju na njihovim društvenim mrežama. Evo, ovo je na portalu Glas Pirota, izjava, komentar, kaže sve lopovi, ja bi sve ovo na trg pa navešala. Ja ću vam poručiti sledeće. Mi smo na pretnje imuni, zato što radimo po zakonu.
Mi ćemo sanjati Pirot koji se razvija, mi ćemo razvijati Pirot, vi sanjajte vešala, pa ko dokle stigne. Pirot ne sme da stane.